Haydi da se popnemo tu. To je sigurno gazda stanova. Nemoj da se sruši sad. Šta je ovo? Gledajte prekidače kako su nekad bili. Ovdje je neko nešto radio. Jeste, to je bila neka radionica. To je neko koristio da radi. Ušao divlje dok nije propalo. Bela mačka. Knjige. Biologija, hemija. Šesta sednica CK Srbije. Aritmetika. Progres. Istorija. Knjigovodstvo. Neko je iskoristio da ovdje baci knjige. Pogledajte. Turski stil. Ova terasa je super. Bilo neko. Bela mačka. Zavod za zaštitu spomenika Niš. Pitaćemo ih. A ljudi su mislili da je zatvoreno. Ovo je skoro palo.